U prethodnoj epizodi. Sad ću te ja uništiti, čudovište jedno. Nemoj! Kako to moguće, ukasi mi oružje? Ne možeš me uništiti, ja sam moćan. Blic. Ovo nije gotovo. Vratit ću se nikad. Umreću. Evo spašen si, četvrsko čeco. Hvala ti. Vratio si se u naš tim. Dinosaure, baš ti hvala mama. I tako. Sada je u cedevitijskom svetu tu postoje Nanča, Rimu, Rimeta, Grape, Kids, Anđeo i Pepsi. I napokon su spasili porodicu dinosaursa kao što su Tojan, Jelena, Džeco i Džecovsko Džeco. U nekoj od nekih prethodnih epizoda, ne znam koliko se sećate, oni su napokon uspeli da poraze onog čudovišta. Ja se nadam da neće se preživeti. Ali da vidimo da li će se uopšte preživeti ili neće. Mislim da neće. A sada Cedevita počinje. Napred superheroji, auć, dobar sam, a to će biti naranđa. Dobro. Limun. Limeta. Pa. Kids. Ne, Grape. Kids. Dobro. Anđeo i Pepsi. Tako? Učiteljice, ne, to vozit ću autobuse i tako da je. Dobro. I to je to. Napred superheroji smo sad mi. Da vidimo. 18. epizoda. Cedevite spašavaju Tomija i Teodoru. Tomija i Teodoru. Dobrodošli. Ops, izvite. Moj. Ko će biti sveće spašavanje za danas? Ne znam. Znam da neću opet NGBC-ovi. Mislim da je Tommy i ovo Teodora. Uredova mama i tata. Znam da neću upasti u zamku. Sad ćemo vidjeti. Sad sam opet zla, kao što možete vidite. Ne, nismo sad zli, opet. Čuvari, tako je. Sad ćemo odmeti Tomija i Teodoru. Gde su? Gore su. Uvek ćete voliti. Ja tebe. A i nećete. Mama, tata. Gary, Barry, Red, Cynthia i Terence. Sad neće Gary, Barry, Cynthia, Red i Terence da budu
zajedno s roditeljima. Ne tako brzo. Ne tako brzo. CD vidite, vi ste zakasnili. Trebali ste da vidite kako ja zarobim Tomija i Teodoru. Dosta je! Borite se! Tako je! U napad! Ti znaš da ima nas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nemate šanse protiv nas 11. Ipak možemo. Ja, my turn. Okej. To je bilo to. Okej. Što? I vi ste 4, a mi smo sad 7. Oh no! What? To. To. Sad je sve sređeno. Okej, da li možete obrisati sve ove cedevite za mene? Okej. And your matches and... Okej, sad je bolje. Ne. Okej, idemo fight. Ja ću. Oh, I'm stuck. Good. 2 times. No, ne. Au. Oh. Seriously? Oh. Okej, idemo. Pija. Au. Let's start. Okay, that's why. Oh, I'm stunned. Oh, okay, I'm stunned. Oh yeah. What? Ne, si dovoljno jak. Oh. Okej. Znači, majte, daj mi ovo oružje. Šta? Ne. Oh. Okej, sad samo ti i ja. Oh, it's on. Okay, that's my turn. Oh. Stand by, guys. Oh, I'm stunned. Oh, no. Ej, molim te, pomozi mi. Ne, da porazim prijatelja. Tačnije, neprijatelja. Evo. Evo, kao samo se vidite, živ sam. Još uvek. Au. Ej, boli me. Sad ću ti umreti. To nije fair.
To! Mrtav je. To se više nema. Šta ne? Au! Au! Okej. Sad ću poslati voda čitavice litrova da. Moja mama kaže da sam dobar dječak. Inače vratit ću se. Dobro, a inače ću se vratiti. Pepsi! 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 Ej, društvo, moramo ipak da spasemo Tomija i Teodoru. A da, tako je. Spašen si? Hvala. Spašen nas. I spašen. Da. Vratit ću se ja. Ipak si spašena. Hvala. Gary, spašena sam. Ostavio učiteljice. Dobrodošla nazad, mama. Dobro, Cynthia, Gary, vratio sam se. I Red Dance, vratio sam se. Ba, spasala si napokon, stvarno. Baš, moram da se zahvalimo svima i dinosaurice rituma. Hvala vam, Cedevita i dinosaurusi. Nema čemu. To je bilo to spasavanje za nas. Da, tako je. Da. Ko će biti sveće spašavanje za sad? Ne znam. To ćemo saznati u sljedećoj epizodi. Pazite glave! Pi! Prase? Aha. Šta ti radiš ovdje? Ne znam. To si ja pitam. Au. Dobro, izvini moja greška. Izvini stvarno moja greška. Mrtav sam. Šta se desilo? Tako ti se desilo kao i u prethodnoj epizodi. Damn it. Koje sveće spašanje? Ne znam, to ćemo saznati u sljedećoj epizodi. Tako i. Inače, hvala na spašanju. Nema čemu. Okej, pripremam se za sljedeću epizodu. Da, tako je. Vi sunce napolju sija sve čisto i nema snega, kojeg se meni čini. To mi se sviđa. I meni. Čuti.
Auć. Dobro. Okej, možemo sad da se pozdravimo. Da! I danas je bio naporan dan za ovu epizodu, za ne? Da, bio je to na to da je 40. Pa opet! Možda ne morate. I vidjet ćemo se nešto na njih epizoda kada se budemo ovaj video. Doviđenja, a